Ćao svima, dobrodošli nazad na moj kanal. Ukoliko ste prvi put na mom kanalu, moje ime je Milena i hvala vam puno što ste tu. Nadam se da ćete se pretplatiti na moj kanal i da ćemo se i dalje družiti. Ukoliko me ne pratite na Instagramu, mislim da bi bilo dobro da me zapratite, zato što sam tu najaktivnija. Moram da priznam da Instagram oduzima prilike 15 sati mog dana, baš sam redovna tu, znači ništa ne propuštam, tu ću vam u najbržem roku odgovoriti ukoliko mi pišete i prosto je to moja omiljena društvena mreža. A danas pričamo o mojim trenutnim favoritima. Ovo su proizvodi koje sam otkrila u posljednjih par nedelja, par mjeseci i postoje 3 proizvoda koji su mi favoriti još od pre par, recimo, godina već mogu da kažem, i sad sam ih ponovo, da kažem, otkrila i želim da to podelim sa vama. Pa da počnemo. Krenut ćemo od proizvoda za negu kože, lica, i tu imam 3 proizvoda. Prvi proizvod koji želim da vam spomenem jeste Balein kremasti peeling, koji je namenjen svim tipovima kože i u sebi sadrži ulje kajsije. Ovaj, kao što možete peeling, ja koristim, kao što možete da vidite, gotovo da je bočica potrošena, koristim ga pa recimo već 2 meseca, ne baš svakodnevno, ali baš često, više od 3 puta nedeljno. Na njemu piše da bi bilo preporučljivo do 2 puta nedeljno. Ono što moram da kažem jeste da su ove čestice unutra dosta grube, tako da ukoliko volite te neke blaže peelinge, ovo nije peeling za vas. Ukoliko imate osjetljivije lice, sklono iritacijama, također bih vam savjetovala da budete pažljive što se tiče ovog ulja. Što se tiče sastojaka, ja moram da priznam da nisam neki ekspert, ali onako ono što sam proučavala, što drugi ljudi koji su stručni od mene kažu, jeste da ovaj po sastavu da je, da kažem, ajde, dobar proizvod, košta oko 2,5 evra, znači u Srbiji oko 250-300 dinara i ovo je proizvod koji ću kupiti ponovo čim ga potrošim, imam ove preporuke. Ono što se meni sviđa, što ja volim da, pa i gotovo svakodnevno volim da peelingujem lice, jer se gotovo svakodnevno šminkam i volim da na kraju večeri budem sigurna da sam se onako lepo, da sam lepo očistila lice. On ima u sebi tako pun je tih sitnih, bukvalno imate osjećaj kao da je pesak. Znate kada pomešate onako kremu, recimo za sunčanje i pesak, i kad krenete onako da utrljate, eto takav osjećaj imate. I znam da mi onako dobro dubinski čisti kožu, a kremast je tako da mi nakon njega lice bude onako baš mekano. Tako da je ovo moja topla preporuka. Dalje, kada smo kod nege kože, u vlogu sam vam spomenula da sam kupila ove 2 Kneipp maske za lice, tačnije 3, ali ove 2 sam probala. Kupila sam peel off masku za čišćenje pora sa kamilicom i medom i kupila sam masku za hidrataciju sa aloe verom i jojobom. Što se tiče ove za hidrataciju, super hidrira, ali onako super mi je u smislu da instant mi se lice osveži i zato mi je, ajde da kažem, trenutni favorit, zato što mi onako instant vidim neku razliku što se tiče hidratacije, ali moram da priznam, između ove 2 kremice veća mi je ova favorit. U pitanju je, opet kažem, peel off maska. Koristila sam jedan put, 2 put probala sam ove peel off maske i od tada sam ih onako baš izbjegavala, zato što sam probala neke koje nisu bile, kako bih rekla, dobre, tačnije nisu se dobro sušile, samim tim se nisu dobro skidale i baš mi je bilo mučno. Kada nanosite ovu masku, ona je providna, ja sam nanela, kao što mislim ne možete možda da vidite, ali ovo celo jedno pakovanje mi je bilo dovoljno za 2 nanošenja, ono drugo je bilo onako malo siromašnije nanošenje, dok sam prvi put kada sam nosila, baš sam je bogato razmazala po licu. Sačekala sam malo više od 10 minuta. Verujte mi ljudi, neverovatno se dobro skida. Mislim, ja verujem da postoje još ovako maskice koje se dobro skidaju, ali ova je prva na koju sam ja naišla, koja me oduševila. Bukvalno u jednom potezu, tu oko nosa mi je bio malo problem, pa sam onako morala iz drugog puta da skinem, ali maska se fenomenalno skida. Naravno, onako blago vas peči, onako pecka, ajde da kažem, kada vučete zbog dlačice i slično, a osjećaj nakon toga neverovatno. Da li čisti pore ne znam, ali imate onako gladak osjećaj nakon nje, tako da ova maska ima moju preporuku.
Sljedeći proizvod koji imam jeste proizvod za kosu i u pitanju je šampon od brenda Nature Box. Vidjeli ste ovo u posljednje vreme je baš da kažem, popularno, ovo je novi brend i njihovi proizvodi se baš vrte sada po Instagramu, YouTubeu i slično. Ja sam kupila njihov šampon i prskalicu za volumen. Imala sam zamisao da je to nešto drugo, nisam baš obratila pažnju. O prskalici nisam vam sad donela zato što mi nije favorit logično, ali o njoj ćemo nekom drugom prilikom. Što se tiče ovog šampona, oduševljena sam. Znači, neverovatno. Prvo, zato što ja volim, ajde da kažem, trudim se da koristim te neke malo bolje šampone po pitanju sastava za kosu. Ovo u sebi ima hladno ceđeno ne maslino, nego bademovo ulje. Postoje različiti sa bademom, sa ulje badema, maslinovo ulje, mislim da postoje ulje kajsije, tako nešto, nisam tačno sigurna. 100% znači 100% hladno ceđeno ulje, bez sulfata, silikona i parabena. Mislim, fenomenalan. Ono što se tiče mirisa, onako, fin je miris, ništa posebno. Ono što se meni najviše dopada je što mi je kosa nakon njega čista, ali nije umršena i ima tu neku punoću, nekako mi je kao da sam koristila balzam, nekako mi je puna dlaka, eto tako, i baš mi se dopada. Kupit ću i neki još njihov, probat ću naravno nakon ovoga, a sljedeći mi je na spisku njihov balzam, pošto sam čula da je fenomenalan što se tiče ih sastava i onoga što radi kosi, tako da, eto, ovo ima moju toplu preporuku. Njihovi šamponi su 6 evra, 5 evra 90, ja mislim da sam platila, znači naskupljuju su i to strani, moram da kažem, ali ja mislim da vrede i ovo je nešto što ću ponovo kupiti. Sada prelazimo na šminku, imam 3 proizvoda, kao što vidite nemam generalno puno proizvoda i zaista sam rešila da vam pokažem samo i iskreno, da kažem onako prave favorite, proizvode koje sam zaista koristila u posljednjih par meseci, neke u posljednjih par nedelja, ali da ih baš volim i da čim ih vidim onako bude u meni, to je moj favorite, tako da zato nemam puno proizvoda. Što se tiče ova 2 proizvoda, oni su mi favoriti bili pre godinu, 2, 3. U pitanju je Kiko olovka u broju 712 i Golden Rose Rouge u broju 13. Trenutno imam tu kombinaciju na usnama i u posljednjih par nedelja se baš hvatam za ovu kombinaciju. Kiko olovka je blago tamnija od karmina, tako da dobijem baš lep efekat na usnama, onako deluju mi usne pune i kao da su mi onako veće nego što zaista jesu. Golden Rose karmine ja zaista hvalim, mislim da bukvalno jednom mesečno ih u nekom videu spomenem, znači ja njih mnogo volim, možete ih vidjeti u pozadini, imam još neke karmine njihove, baš su mi favorit. Ne znam šta više da vam kažem, znači ovaj karmin možete da jedete, da pijete, on se ne skida. Naravno, nakon 7-8 sati krene onako blago, ali ništa preterano. Što se tiče olovke, ona nije preterano mekana, ali dovoljno je mekana da možete lepo da iscrtate usne sa njom. Koristila sam i pre baš često, onda sam se verovatno prezasitila pa sam se sad ponovo nje setila. Ovo su moji favoriti. Golden Rose možete da nađete u Liliju, možete i u DM-u, imaju i njihove štandove, možete da pogledate na internetu gde. A što se tiče Kiko olovaka, nema ih kod nas, znam, ali ukoliko putujete negde po Evropi, nađete na njih, probajte. Mislim da su recimo do 2 evra, ne više. I posljednji proizvod za ovaj video, ja sam toliko vezana za ovaj proizvod da je to nešto nevjerojatno. U pitanju je Too Facedova paleta Christmas in New York. Ovo je novogodišnja kolekcija koja je bila pre 2 godine. Ja sam kupila ovu paletu u Parizu, u Sephori, platila sam, to je bio set, znači dobijete ovu paletu, maskaru, Better Than Sex i, bože, stao mi mozak, bazu za senke i oko 60 evra sam platila i ja sam je koristila par meseci intenzivno i onda sam nešto prestala i u posljednjih opet mesec i po ja se najčešće za nju hvatam, znači možete da vidite i dalje miris je nestvaran, o tome uopšte neću da pričam, znači ono što bukvalno prvo osjetite je miris. Drugo, meni ova njihova prva paleta, mislim da su odlično uklopljene boje, da imate sve što vas interesuje, da imate
tranzicione, imate šimeraste, imate malo smelije nijanse, imate onako nekako za svakodnevno, imate highlighter, imate ovu običnu mat belu i ono što je takođe divno, imate highlighter, bronzer i rumenilo. Ovo je paleta koju sam ja najčešće nosila kada sam negde putovala, zato što mi jeste da vam dela ovako glomazno, ali je mnogo bolje da ponesete nju nego još 4 proizvoda pored toga. Što se tiče senkica, jednu sam senkicu, da mislim da ovaj ovde, ona mi se nekako malo osušila, dobro pa ti kažem 2 godine su prošle, ostale su super, pogotove ove, da kažem, puteraste, šimeraste, one su i dalje puteraste kao i pre. Što se tiče highlightera, ne znam koliko možete da vidite, on je već, baš sam ga trošila i nešto mi sad deluje kao da ga više nema, onako da je istrošen. Chocolate Soleil bronzer, takođe mu se vidi onako malo udubljenje, baš sam ga trošila i on mi se sviđa, ali naravno zna se da ko je moj favorit, tako da ok je, sviđa mi se, drago mi je što sam ga probala jer sam želela. I ovo je njihovo rumenilo koje je divno, koje je mat i predivna onako zagasita roza. Ovo je bila limitirana kolekcija i verujem da će izaći, mislim ne verujem da će se ikada ponoviti ovakva kombinacija boje i slično, ali meni ovo, ne znam, toliko mi je draga ova paleta. Drugo, tad kupila sam je u Parizu, tada me je Maki zaprosio, tako da nekako i to ima tu neku posebnu notu daje ovoj paleti i tako. Ja baš je volim i koristit ću je, ne znam. I baš sam razmišljala pre jedan dok sam se šminkala šta ću da radim kada se ove prosto boje onako, da kažem, u kamene i kada ne bude mogla više da je koristim. Znam da sigurno nikada neću da je bacim. Ono, naravnih 10 godina ću je sigurno čuvati. Tako da, generalno što se tiče Too Faced brenda, ja ga volim i što se mene tiče imate preporuku za bilo koju njihovu paletu. Videla sam njihovu novu sada, mislim videla sam ne uživo, nego mislim da je Ana Tukec da snimala vlog pa sam videla. Gingerbread mislim da se zove njihova novogodišnja kolekcija, tačnije ta paleta. I eto, možda ću se častiti ove zime. Eto, to je bilo to što se tiče ovih trenutnih favorita. Kažem, opet nema puno, ali sam stvarno žela da vam skrenem pažnju na proizvode koje mi se trenutno baš dopadaju i koje iznova svakodnevno koristim. A vi mi ispod pišite koji su vaši favoriti i dajte mi neke predloge šta bih to mogla da probam. I mi se vidimo uskoro. Ćao!